Srbija koja je pretrpela i ratove, i uspone i padove. Srbija koja ima najbolje sportiste na svetu, najbolje muzičare. Srbija koja je u svetu drugačija od ostalih zemlji. Srbija koja i dalje poštuje veru, kulturu i tradiciju, ne kao ranije, ali i dalje to postoji kod nas. Mi smo iz male Srbije danas po prvi put doveli u veliku Srbiju porodicu Stanojković, porodica koja je naš domaćin bila u 3. epizodi i gde smo obećali klincima da ćemo da ih izvedemo iz njihovog sela, da ćemo da pređemo prvi put granicu Kosova i dovesti ih u Srbiju, dovesti ih u Beograd, u najlepši grad na svetu, u gradu gde će puno toga videti i gde ćemo ih voditi na stadionu Crvene zvezde. Deca iz filma koji ćete gledati nisu imala dokumenta za putovanje pre ovog događaja. Nisu prešli granice Kosova sve do sad. Upoznali smo ih u decembru prošle godine na Šar planini, u selu Sušići. Stidljivi, ali nasmejani, nisu mnogo pričali. Ali su rekli da nemaju loptu i da mnogo vole zvezdu. Krajem januara smislili smo plan. Vodit ćemo ih tamo gde nikada nisu bili, ostvarit ćemo njihove male snove. Uz pomoć dobrih ljudi, uspeli smo. Na 77. rođendan Crvene zvezde predstavljamo vam Mitu, Mateju i njihovog tatu Mirka. Ovo su njihova 3 dana u Beogradu. Ovo je epizoda 5, naša najvažnija misija do sada. Ajmo majmune da idemo. Majmuni. A, to. Da neće biti. Nešto razmišljam, nešto mu nije jasno. Da li su ovo Mite i Mateja iz Šar planine? Da li su oni rekli da će doći da me vide? Da, to su oni 100%. Evo ovako, mi smo sad obišli ceo krug zoološkog vrta. Znači, odakle smo mi krenuli? Krenuli smo od slona, pa smo se spustili gore kod bengalskog tigra, pa smo išli okolo, pa smo vidjeli ove ptice, pa smo se spustili dole, pa smo vidjeli majmuna, vidjeli smo sve i onda smo došli ponovo na ovaj sami početak odakle smo i ušli, gde je slon. I kako vam se sviđa zoološki vrt i koja vam je baš životinja onako ostavila utisak? Ajde prvo ti, Mite, koja ti je najzanimljivija životinja koju si vidio? Lav. Lav. A posle lava? Ti si mislio da lav uopšte nije pravi, da nije živ, jel da? A kad se pomeri, onda si vidio da je živ. Jeli, a Devi Mateja, koja ti je životinja najbolje bila? Majmun. Ispred nas su namirnice koje obično ljudi i nemaju u onakvim okruženjima u kojima smo bili, ali ovo je pravi trenutak da ono što danas imamo i gde se danas nalazimo
upravo da to i priredimo našim gostima. Lepa šilja crvena u tiganju. Ovdje imamo brokoli. Stavit ću uključenu vodu koja je pre toga bila posoljena. Nećemo dugo forsirati ovaj brokoli. To će biti jako kratko. Ovdje imamo kozji sir, od kojeg ćemo napraviti domaći urnebes sa kozjim sirom i šiljom paprikom i susamom. Nećemo davati soli uopšte. Izvadili smo brokoli koji je bio u ključnoj vodi oko 3,5 minuta, 4 može slobodno. Brokoli ćemo staviti u ovaj blender, pošto je on deo našeg predjela večeras. Stavit ćemo malo putera, malo mleka. Mleko, puter, ide brokoli. Dodat ćemo vodu iz brokolija da se brokoli kuvao. Dodat ćemo malo bibera. Dodat ćemo soli. Pogledajte ovu fantastičnu boju. Ovo je savršeno, na ovaj način praviti urnebes nije svakidašnje, ali itekako najbolje, zahteva malo više posla, ali je ukus neverovatno dobar. Paprika je gotova, sad ćemo ovu papriku staviti u ovoj kesi kako bi se ona podusparila i na taj način je lakše oljuštili. Dok je ova paprika u kesi, mi ćemo staviti susam koji ćemo koristiti za ovo predjelo. Bez ulja. Evo, on krenuo da dimi. To znači da je već pri kraju, a možda i gotov. Evo je zlatna žuta boja. Paprika je spremna. Ona se lepo ljušti. Ja ću ovu papriku ovako, iako je ona dobro pečena. Spremite se na mnogo raznoraznih lepih boja. Kad su saznali da treba dođu u Beograd, jer su bili uzbuđeni, jer su pitali kad ćemo, kad... Svaki dan. Svaki dan, Kad idemo. Sutra, prek sutra. Jesu bili srećni, verovatno se obradovali. Sreći. I koliko vremena ste putovali? 8 sati. 8 sati. Ja. Kao što dobro znate da naš imidž je da kuvamo u sredinama gdje ljudi žive drugačije od ljudi u modernim sredinama, ali s obzirom na to gdje se nalazimo, pa red je da ispoštujemo nešto malo i drugačije za našu braću koja dolazi iz druge sredine. Sad ćemo napraviti mleveno meso od piletine. Neću koristiti nikakvu mašinu za mlevenje mesa, kao što smo imali priliku da vidimo upravo kad smo kuvali za ovu porodicu. Ja ću to sad sve nožem odraditi.
Ovdje imamo ovaj dimljeni pileći file koji ćemo kombinovati sa svežim. Dodao sam bibera, dodat ću soli, dodat ću malo mirođije. Dodali smo malo mirođije, soli, bibera. Sad ćemo sve ovo sa dimljenim pilećim fileom da pomešamo. Naši uštipci će biti nepravilnog oblika. Ja sad ovdje imam tanjer na koji ću da prebacim ove uštipke. Morat ću jednu foricu da vam pokažem koju sam vežbao ovih dana upravo za ovu emisiju, upravo za ovaj geto, upravo za Gastrohud leto. Zima je. Pa ne može sve. Ja sam Milica Lilić, treniram u kickboks klubu Crvenoj zvezdi, Delije. Imam 16 godina. Cilj u životu mi je da uspem u ovom sportu i budem svetski šampion u kickboksu. Kako usklađuješ školu i sport, kako to ide? Pa to mi je za sad malo teško, stižem jedva nekako iz škole do treninga, ali trudim se i izlazim neki put i sa časova i uglavnom stižem nekako sve za sada. Želim ti svu sreću u sportu da budeš najbolji. Hvala. Pravo ime stadiona nosi po ovom velikanu, Rajko Mitić. Ove godine slavimo 100 godina od rođenja Rajka Mitića, kao što možete da vidite, a Rajko Mitić je celim svojim životom zadužio Crvenu zvezdu, a Crvena zvezda je bila njegov život. Tako je i Rajko Mitić punih 12 godina u kontinuitetu bio kapiten Crvene zvezde, našeg prvog tima. Iako smo ponosni na njega, prva zvezdina zvezda. Sad polako krećemo dole na Zvezda Safari do tunela da vidite gde se događa istorija. Severni tunel je najbolji tunel koji Crvena zvezda ima, koji naša Marakana ima. Možete li da zamislite kako izgleda kada je ovde 15.000 ljudi recimo iznad nas, sve se trese, zidovi se tresu. Kada je Marakana puna, kada je 52.000 ljudi na jednom mestu, kada pevaju kao jedan, svaki igrač koji mora da prođe kroz ovaj tunel se osjeća uplašeno. Ali to su samo suprotni igrači, igrači suprotnog tima tačnije. Kada se neko nađe ovde, dovoljno da stavi ruku na zid i da osjeti kako se taj zid trese. To je potpuno fenomenalno. To je osjećaj koji nijedan fudbaler ne može da zaboravi, a i oni koji su privilegovani i mogu da se nađu ovde i da osjete to. Momci, dobrodošli u muzej i na stadion naše Crvene zvezde. Moje ime je Peđa, ja ću vas provesti kroz našu trofejnu salu i upoznati nas sa našom bogatom istorijom koja datira od 4. marta 1945. godine. Od tog datuma pa do danas naš klub je odigrao preko 5.000 utakmica. Samim tim toliko ima i zastavica. Ovo je samo mali deo koji smo izdvojili iz naše kolekcije, vidite. Također imamo i posebnog igrača ovdje. Malo fudbal, malo tenis. Sve mu ide od ruke. Tačno 100 trofeja se nalazi u kupoli. Svaki od njih je jako bitan, jako je dragocen. Do gornja 3 trofeja su neprocenljiva. Sa gornje leve strane, prvaci Evrope, 29. maja 1991. godine pobedili smo Olimpik iz Marselja. Najbolji tim Evrope smo tad bili.
Ali sa desne strane pozadi su 2 trofeja kad smo bili najbolji tim na svetu. Klupski prvaci smo postali 8. decembra 1991. godine. Tabela na kojoj smo jako ponosni se nalaze ovde. Ona prikazuje ko je sve tada bio iza nas kad smo bili prvaci sveta. Može da se vidi uvek verna podrška naših delija, naravno slavlje prilikom osvajanja i na kraju upravo i podizanje pehara. Vidite, u celoj postavci našeg muzeja ima 376 pehara. Svaki od njih je jako bitan, jako je dragocen. I sad idemo u ovaj deo gde se nalaze i trofeji za naše mlađe kategorije. Ima ih svakako dosta. Na njih smo jako ponosni. Odatle su ponikli veliki asovi. Naravno, tu je i trofej s kojim ćete se vi sad i fotografisati. To je trofej za prvaka Evrope koji se koristi u te svrhe. Tu je naša šampionska generacija, vidite ih. Oni su postali šampioni Evrope, a kasnije i najbolji tim sveta. Spremit ćemo ovu tikvicu za prilog uz ovu piletinu. Ja ću to na trakice sve odraditi. Tikvica mnogo voli mirođiju, tako da ćemo da kombinujemo tikvicu, mirođiju, spanać za prilog uz ovu piletinu, a prilog će biti kuskus. Verujem da naši klinci nikad nisu probali kuskus. Dok čekamo da se tikvice malo opuste, ja ću ovde mirođiju iseckati, pošto znamo da tikvice neverovatno vole mirođiju. Da to malo prošaramo. Ne bih ja više ove tikvice maltretirao. Malo ćemo da ih posolimo, da ih slonimo sa strane. Dodajem kuskus u ovoj šorpu ovde. Dodat ćemo kockicu putera. Dodat ćemo još jednu kockicu putera. Stavit ćemo spanać preko kuskusa, nećemo da ga kuvamo uopšte. Nema potrebe. Stavit ćemo tikvice i to ćemo naliti ključalom vodom. I onda ću poklopiti i ostaviti po strani da se kuskus ukuva. Napravit ćemo preliv koji će ići preko ovih uštipaka i kuskusa od avokada, paradajza i rotkvice. Idemo malo peršuna. Stavit ćemo malo soka od naranđe. Ovo je baš lepe zlatno-žute boje. Na vreme smo ovo okrenuli. Brat Muhamed i brat Džinu i brat Kartik su mi rekli da je kokosova voda mnogo zdrava i kokosovo mleko. Probajte ovo. A sada kuskus ide pravo na sto, jer upravo je gotov. Malo ću ga promešati. Ovo mi super izgleda. Ja se izvinjavam svim gledalcima, ali bih ja stvarno volio da probam. Izvinite. Upravo ćemo koristiti kalup od avokada, jer treba čovjek biti kreativan i koristiti sve ono što se nalazi u njegovom okruženju ili ti prirodi. A ja i priroda se jako lepo slažemo. Let's see what we're gonna have here tonight.
Naše glavno jelo je gotovo. Ti kad si bio mali, kao sad tvoje deca, ti si isto imao veliku želju, ti si sad i trenirao fudbal, imao veliku želju da obiđeš stadion Crvene zvezde. Kaži mi, jel tebi sad ovako, jel na neki način tebi žao što nisi kao klinac bio, a eto na njihovu sreću uspeli su kao klinci da dođu, pa se nadamo da će i ponovo doći, možda da treniraju fudbal, pošto je on rekao da voli mnogo Crvenu zvezdu i fudbal, pa i mali. A ne mi je žao. Sad djeca kad došle, kad vidjele, ispunila mi se i moja želja. Baš mi je drago da je tako. A šta mi, kad ti danas, baš kad smo pričali, kad oni nisu ni znali gdje ćemo sve da idemo i šta ćemo da radimo, ti si meni pričao da Mite kad Zvezda gubi ili kad nešto, on šta radi? Pričaj mi šta radi kad Zvezda gubi, šta on radi? Da Asto legne i plače. Znači ispod stola ide i krene da plače? Jes. I kako doživljava to? Ne može da podnese poraz. Kao mali su sad imali želju da obiđu stadion Crvene zvezde, evo tu su, a nadam se da će on imati neke svoje još veće snove pa da će ih ostvariti. Daj Bože. I da budu i fudbaleri. Tačno. Nema i uslova dole na Kosovu, kao što smo vidjeli u epizodi gdje ste bili, ali nema veze. Ako stvarno žele, oni će to i uspjeti. A ti mali, ajde, pokaži mi kako znaš da se biješ. Ajde vidimo, ajde. Ajde, mama pre si se bio sa mnom, neće sad, ajde. Ovdje imamo miks naca ili ti koštunjavo voće sa malo semenkama od suncokreta i bundeve koje ćemo koristiti za dezert. Dodat ćemo meda. Ovo smo lepo sjedinili. Ništa imamo na čokoladu ovamo, da imamo što se dešava to. Dodat ćemo koru naranđe da to osvežimo malo. Ovu čokoladicu. U blender. Ovdje imam indijski orah koji je nekih 2,5 sata, 3 sata bio u kokosovom mleku. Tako da čisto znate zašto je svo vreme ovo bilo ovdje. Možete da koristite steviju ako mislite da je šećer nezdrav. Čokoladica je gotova. Stavit ću ovdje malo čokoladice. A ovu čokoladu ćemo da razbijemo malo ovog biskvita koji imamo ovdje.
Ćao, momci. Ćao. Ste dobro? Kako se zoveš? Mita. Mitar, a ti? Mateja. Mateja. Drago mi smo se upoznali. Ja za tebe lopta. Za tebe adresu ćemo da potpišemo. Gledali ste 5. epizodu Gastrohuda, do sljedećeg viđenja.